Pa jeste, tranđica, Marijana i ljubomora na mene sigurno zato što sam prirodna, valjda zato što se njen malo doktor dobio valjda stres u tom trenutku kad je radio njene zahvate i onda je ona normalno ljubomora na mene. Pa znate, imate starije plastične hirurge, nemamo više kao pre mlade. Ove, tako da njega je verovatno uhvatio neki moždani udar, infarkt. Ili je doživio nagli stres, možda ga i proteralo u WC dok je to kockao. Tako da, hvala ljubav mene. Maco, reci mi zašto umića bez rada?